ako i mene sećanje ne vara, jedan od prvih ozbiljnih konkursa u poslednjoj deceniji, možda čak prvi veći konkurs, iako je bilo konkursa, ali ovo je prvi veći konkurs u SRJ ovog oblika, na kome su učestvovali mnogi mladi po prvi put, a ujedno predstavio se otprilike presek domaćih strip stvaralaštva kroz taj konkurs. Dakle, dobili smo nove autore, dobili smo presek i dobili smo stripove o nama, iz naše vizure.